E, a sada je vreme da nastavimo sa humanosti i sa ljubavlju i zbog toga naša Maša nas vodi u MTS dvoranu koja će svoja vrata otvoriti učenicima sportske gimnazije, ali i svima nama koji želimo da prisustvujemo času dobrote i plemenitosti i da pogledamo predstavu Igraj i pobedi. Mašo, za kada je zakazana predstava, za koga igramo, za koga navijamo? Ja sam Aleksandar, poluprivrednik. Drago, dobro jutro i tebe i sve naše gledaoce ovog jutra pozdravljaju i vaterpolisti, i košarkaši, odbojkaši, veslači, ritmičke gimnastičarke, naravno i profesorka, odnosno nastavnica srpskog jezika i književnosti. Mi vam ovog jutra donosimo pobednički duh, a mi takođe znamo da svako od nas u srcu nosi dobrotu i takođe znamo da ćemo je svi probuditi 20. februara u čak dva termina, zapravo tokom celog dana, ali da ćemo se susresti u MTS dvorani i pogledati predstavu Igraj i pobedi u 17 časova i 30 minuta kao i u 20 časova. Ovo će biti igranje za decu bez roditeljskog staranja i za svu decu koja su tu kako bi mogla što bolje i u što boljim uslovima naravno da nastave kako svoje školovanje i svakodnevno funkcionisanje, a ovi mladi ljudi, ovaj sportski duh se takođe video i u decembru mesecu kada su oni igrali za njihovog drugara, takođe učenika sportske gimnazije koji boluje od leukemije, za Ognjena. Prikupljena su sredstva kako putem humanitarnih fudbalskih turnira, njihovih predstava, pa cela sportska gimnazija se podigla na noge, njihov prijatelj uskoro putuje u Italiju na svoje lečenje. Zbog čega je važno da se opet nađemo u MTS dvorani 20. februara, o tome ovoga jutra razgovaramo s ovim mladim, plemenitim ljudima, punih ljubavi. Želimo vam svima dobro jutro. Dobro jutro. Evo, Ognjene, krenut ćemo razgovor sa vama. Vi ste za svog imenjaka, vašeg drugara, takođe Ognjena, i napisali jednu pesmu koju ćemo moći da pogledamo u predstavi Igraj i pobedi. Kada ste odlučili da zapravo svu ljubav koju imate prenesete na jedan papir, a kasnije u pravo umetničko delo? I šta znači ovo humanitarno igranje za sve vas? Pa, u suštini, smatram da u poslednje vreme ljudi su počeli dosta da se otuđuju i da ne uzimaju život u svoje ruke i mislim da su nam humanitarne vrednosti malo opale i zato smatram da to treba da se sve podigne na neki malo viši nivo, da se vrati u normalu, što bi se reklo. A pesme pišem već godinu i nešto dana, tako da samo je bilo pitanje vremena kada će da dođe do nekog određenog cilja sa nekom dobrom namerom. I kako ste se osjećali kada ste prikupili velika sredstva, kad ste pomogli vašem drugaru i kada sada ponovo to činite za svu decu bez roditeljskog staranja? Pa, osjećam se veoma ispunjeno, veoma zadovoljno i veoma srećno zato što to što radim ima smisla i ima, kako se zove, svoj cilj koji polako postižemo. To je najlepši cilj. Mnogo ti hvala. Hajde da čujemo i od Maše, i od Jelene, i od Milice šta ćemo moći da pogledamo 20. februara i kakvi su koraci prethodili ovoj pobedi? Pa, mi u našoj predstavi možete da vidite skoro sve sportove kojima se deca bave u našoj školi. Znači, od borilačkih veština do fudbala, do gimnastike i tako. To nam je u stvari bio cilj i da mi predstavimo sportsku gimnaziju i čime se mi bavimo kroz predstavu i da time pomognemo deci. Znači, prvo smo pomagali Ogiju, a sada pomažemo deci koja je to potrebna. Zato vas i pozivamo da vidite, mislim, da vidite kako sve to izgleda i da zajedno pomognemo deci koja je potrebna pomoć. Ono što znamo jeste da ste vi talentovani za brojne sportove, ali hajde, Kiki, da čujemo kako ćete se snaći u ulozi pravih glumaca, performera. Pa, kao prvo, ja nemam nikakvu glumačku ulogu. Moja uloga je specifična. Ja sam tu da održavam atmosferu u ekipi, da se borimo da što bolji cilj, što bolje odradimo sve to. I, šta ti treniraš? Vaterpolo i kickboks. A tvoj drugar Nikola? Ja treniram golf i sviram violončelo, tako da moja uloga u predstavi je da glumim samog sebe. I sviram tu, tako da. Koje kompozicije ćemo moći da čujemo? Da li ćemo moći da vidimo zapravo spoj
njegovih kreacija sa tvojim zvukom violončela? Pa da, sviram ovaj dvoržaka melodiju, prati me drugarica na klaviru, tako da dođite u ponedeljak da čujete, stvarno je lepo i nećete zažaliti. Mi ćemo sigurno doći u ponedeljak, neki će morati da svoju kartu obezbede na vreme, kako za igranje u 17 časova i 30 minuta, pa tako i za drugo izvođenje u 20 časova. Šta ćemo moći da pogledamo sa vaše strane, zapravo koji su to sportovi i hajde da kažemo kakva atmosfera vladala na probama? Atmosfera je bila fenomenalna i moram da kažem da profesorke Verica i Ivana stvarno su imale strpljenja za nas, s obzirom da smo mi deca pune energije jer smo sportska gimnazija i zaista one su se trudile sve vreme da nam ukažu da treba da budemo produktivni jer zaista nemamo puno vremena da sve to bude na perfektnom nivou. E sad, što se tiče predstave, mislim da možete vidjeti stvarno taj naš sportski duh, da osetite tu našu energiju i to je zaista ono što treba da vidite. Vi ste pokazali humanost i solidarnost na delu pa prethodnog meseca i zapravo u decembru mesecu kada ste igrali za vašeg drugara iz sportske gimnazije. Kako ste se sada odlučili kome će biti usmeren novac od prodatih ulaznica? Da li ste to vi zajedno sa vašim profesorima činili? Da li ste osluškivali gde su potrebe veće? Pa mi smo se to prvenstveno dogovorili sa profesorkom Vericom i profesorkom Marinkom. I onda su same dale sugestiju kome najbolje da se usmeri taj novac. Hajde sada iskreno da mi kažete ko je došao na ideju da ovo delo je toliko veličanstveno i da stvarno imate čas da to odigrate u NTS dvorani. Ko će da mi kaže? Pa ja ću da vam kažem, profesorka Ivana Marinkov i Verica Đoković koju pozdravljam ovim putem jako... njih dve su, kako da vam kažem, kad smo odradili ovu prvu predstavu za Ognjena... Samo su hteli da idemo dalje i ostalo, ali niko nije hteo da izađe u susret da nam da ovakvu salu jednu kao što je MTS dvorana i onda je došlo do toga da smo dobili dva termina ovde i stvarno hvala im puno što su ovo radili. Hvala vama mnogo i hvala vam što sam sigurno da će ovo biti jedno od mnogobrojnih izvođenja. Ognjene, da li možemo sada da čujemo neki stih koji si ti posvetio svom drugaru, a koji ćemo moći da čujemo i 20. februara? Pa evo sada... premijerno. Da li mislite na ovu novu pesmu ili na pesmu Ogi pobedi? Ja bih voljela da čujemo ono što ti želiš u ovom trenutku da preneseš svoj publici, a celokupan repertoar svakako gledamo. Pa, kako se zove, mogu da vam otpevam, odnosno da vam interpretiram refren. Naravno. Refren je... Igraj, pobedi, pobedi, igraj, život stavi na platno, pa ga lepo slikaj, mladi smo i čisti, a i škola sija, nova nada, prelep osmeh, jaka energija. Pa, veliki aplauz! Hoću da čujem podršku svih drugara. Ja bih voljela do kraja emisije da čujemo i svakako da probudiš najlepše emocije kod sve naše publike i hvala ti u ime svakoga ko sedi ispred malog ekrana i sad ovo sluša. Ako će svakako zauzeti svoju poziciju i u MTS dvorani, pribitaćemo naravno i nastavnicu srpskog jezika Ivanu Marinko. Kako se vi osjećate kada vidite pa evo ovoliku ljubav i ovoliku podršku, humanost i plemenitost? Pa šta da vam kažem, književnost jeste takva da vi treba da ostavite neku lepu energiju i da se na neki način sve humane vrednosti probude. E sad kad smo mi to stavili na papir, pa kad smo oživeli jednu predstavu, pa sad kad ona ima neki viši cilj, kako mogu da se ostavim? Isto bih pohvalila sve učesnike, moram da naglasim, ovde imamo samo 6 učesnika, a inače njih 62, da ni u jednom trenutku nije se postavilo pitanje zašto i kako, oni su bili presretni što mogu svojim delom, pa vidjet ćete neko više, neko manje, da pomognu i da budu deo jedne humane akcije. Mislim da to treba da bude zadatak svakog profesora, da nekako malo uradi za velike stvari. Eto, to je nekako moja ideja i moj zadatak. Ovo je humanost kako svih učenika, pa tako i organizacije, cele škole i sve pohvale za sportsku gimnaziju. Treba organizovati 62 učenika. Koliko je to bilo teško? Ne pitajte ništa. Možete možda me posjetite u nekoj klinici utorak, jer je to jako teško, Jelena je pričala, njih je jako teško obuzdati, to je energija neverovatna, međutim, kogod dođe da vidi, vidjet će kad se oni udruže, kad odigraju zajedno, kako to nekako sve na kraju ispadne perfektno i koliko je posle toga, mnogi su nam prilazili, hvalili nas i oni su postali nekakve male zvezde u gradu. Tako da, šta da vam kažem, predstava traje sat vremena, karta košta 700 dinara, ali ćete
prvo ulepšati sebi dan, a drugo ulepšati nekom život, što mislim da je mnogo važno. Da li je ostalo još karata? Ko prati statistiku? Ko je zadužen? Da, svaki dan. Ostalo još karata, naročito za ovu predstavu od 17:30. Karte se kupuju na blagajni, tako da izvolite. Sav novac je, kažem, usmeren za decu bez roditeljskog staranja. Znači, jedan lep i human cilj, a da vidite lepe, divne, pametne, talentovane ljude. Ko zna, jednog dana će možda Mašo da ih pozdrave sa balkona, jel tako, da i Mašo, a sad evo na daskama koje život znači. Ja ne bih rekla možda, nego sigurno ako nastave ovim, a to je svakako pravi put i pošto mi 20. februara igramo za pobedu, a vi ste sportisti gde ima mnogo i pobeda, nekada padova, nekada teških situacija. Hajde da čujemo od svih vas, šta je za vas pobeda? Pa za mene je pobeda ostvarenje nekog sna ili nekog cilja i generalno uspeh. To je za mene pobeda. Maša? Pa isto uspeh, kada uspemo nekom da isto ovako kao što sada pomažemo deci kojima je potrebna pomoć i kada to radimo dobrovoljno i kada se osjećamo dobro posle toga. Pa generalno pobeda je kada učinimo ili da se mi osjećamo dobro ili neko drugi, tako da u ovom slučaju mislim da su to obe situacije, mi kada nekome učinimo bolji život, osjećamo se mi dobro i naravno taj neko kome je ulepšan život. Onda to znači da ste već pobedili, ako je pobeda i to da se svi osjećamo dobro. Da li možemo još jednom za kraj da čujemo deo druge pesme koju nisi hteo malo pre da nam otkriješ, ali sam sigurna da ćeš sada pa sve te karte u terminu od 17:30 pozvati svu našu publiku da dođe i da obezbede svoje mesto? Pa, kako se zove, hoćete stih ili... Hoću da čujem i stiha, hoću i refren. Pa, refren sam otpevao malo pre. Ajmo onda stih, rekao si da imaš dve pesme, jednu si nam otkrio. Imam dve pesme, ali jedna je Ogi pobedi. Ogi pobedi, Ogi pobedi, ozdravi u svoju školsku klupu, sedi sa nama, sa nama. Naći ćeš leka, naći ćeš leka, NBA na tvoje koševe čeka stalno, stalno. Mnogo vam hvala, još jedan veliki aplauz. Ja sam toliko sad nestrpljiva i tako ste me zainteresovali da bih vas sad možda i zamolila da pogledam deo predstave, ali to bi bilo mnogo za ovo jutro. Svakako ono što je sigurno, to je da ste nam dali pravi primer, pa i ovog jutra jedan čas ljubavi, solidarnosti, plemenitosti, a to ćete nam naravno pokazati vi, zajedno sa vašim ostalim drugarima. Čuli smo čak 62 učenika sportske gimnazije učestvuju u realizaciji ove predstave, naravno sve pod palicom njihovih divnih profesorki, kako smo čuli Ivana Marinko, to su i druge profesorke proput Nađe Koprivice koja takođe daje podršku i svih koji su učestvovali u ovom velikom projektu. Predstava Igraj i pobedi u MTS dvorani 20. februara u dva termina 17:30 i u 20:00 i bit će ovo pobedničko igranje za svu decu bez roditeljskog staranja. Takođe oni su pa celu svoju gimnaziju podigli na noge u decembru mesecu, pomogli su njihovom drugu, takođe učeniku sportske gimnazije Ogiju koji boluje od leukemije, koji je sada krenuo put svog lečenja i mi smo sigurni da će on izaći kao pobednik iz ove priče. Ja vam se još jednom zahvaljujem i čestitam u ime cele naše televizije. Pozivamo vas sve da obezbedite svoju kartu na blagajni MTS dvorane. I za sam kraj, drago, ja moram da kažem jednu lepu vest, a to je da je naša prestonica ovog jutra postala bogatija za jednu princezu koju je na svet donela naša divna koleginica Bojana Bojović i ovog jutra ju čestitam u ime cele ekipe Uranka i K1 televizije. Drago! Tako je, Mašo, i mi se pridružujemo čestitkama i sve pohvale i za ove mlade ljude koji se ovako udružuju da urade neka dobra dela. Hvala ti.